on je bio jedna napaćena duša. Rođen je u jednom malom selu, u skromnoj kući od blata. Siromaštvo ga je nateralo da postane zidar. U tom poslu nije mu bilo ravnog u okolini. Ono što on sam nije imao, pravio je za druge sa velikim zadovoljstvom. I gledajući, ponosio se, jer njegovo selo svakim danom postaje sve lepše i lepše. Međutim, sklonost ka alkoholu preovladala je nad njegovim životom. Usled toga postao je prek i nasilan. Nakon razvoda sa svojom suprugom, ostao je sam u kući, gde nije bilo ni vode, ni struje. Upravo u toj kući, u oktobru 2018. godine, pronađeno je njegovo beživotno telo. Bio je ubijen na brutalan način i unakažen do neprepoznatljivosti. On se zvao Saša Stokić. Mišljenovac, Braničevski okrug, 15. oktobar 2018. godine. Ispred jedine prodavnice u ovom selu, okupljeno društvo je primetilo da već nekoliko dana nema njihovog komšije. Ljudi pre vidio neko bre saleta, nema ga dva dana da dođe pred prodavnicu. Dete čovek, što se tim desi? Jedan od meštana je odlučio da ode do njegove kuće i da ga potraži. Sad ću da odem kući, da vidim da li... Idi, molim te, idi, pogledaj da vidimo gde je čovjek, što se s tim desilo. Ajde, požuri, ajde. Ali ubrzo se vratio sa jezivim vestima. Pa te radi on kad ne bi... Ljudi, ubili ga, zovite miliciju. Jo, kako ga ubili, što pričaš pre čoveka? Ubili ga! Ko je bio taj čovjek i šta se desilo s njim? Njegovo ime je Saša Stokić. Saša je rođen 1969. godine i odrastao je u selu Šapine, blizu Požarevca. Ko je bio Saša Stokić? Kakav je bio njegov životni put? Rođen je u Šapinu, doselio se u selo Mišljenovac, došao je da bude zet u kuću, tu se prvi put oženio, zasnovao porodicu. Saša je u tom braku imao dvoje dece, sina i ćerku. A podaci do kojih mi dolazimo je da je tu porodicu maltretirao. Kako je, Sale? Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Evo radi. Saša je po zanimanju bio zidar. Međutim, jedan njegov porok dovodio je do sve većih problema u porodici. Važio je u svom mestu za uglednog majstora i pored toga što je imao sklonost ka alkoholizmu, na kraju krajeva svi majstori pomalo vuku tu žicu ka alkoholu. Zato što jednostavno su to narodni ljudi,
oni se puno druže, puno putuju po svom mestu i oko mesta, okolna mesta. I običaj u našem narodu je da najbolja rakija, najbolje vino daje se majstorima. Jednostavno smatraju da neko, ako im pravi kuću, mora to da radi sa apetitom i sa alalom, da se jednostavno u toj kući dešavaju dobre stvari. Tako da ljudi čašćavaju u novcu, a ponekad i u većim količinama alkohola dobre majstore. Saša svojim znanjem i svojim vrednim rukama izgradio je mnoge kuće u Braničevskom okrugu i jednostavno ljudi iz Kučeva i okolnih mesta su ga zvali Neymar. Tako da nije postojao krov tipa neke tehnike, a da on to nije znao da uradi. Obično se za takvog čoveka misli da živi u izobilju, da ima puno para i da može da priušti sva zadovoljstva koja jednostavno zahtevaju dobar standard. Međutim, kod Saše je to bilo obrnuto, prevelika ljubav ka alkoholu, ne samo da ga je osiromašila, nego jednostavno ga je i porodično osakatila. Bio je majstor, izuzetno dobar majstor, cenjan, pošten, skoro je radio, evo, ove kape na kominima tu. Aha. Međutim, sve ono što je zarađivao je, nažalost, odlazilo na alkohol, tako da je živeo u teškoj bedi. Neredak slučaj da po završetku svoga posla, po povratku sa građevine, pod uticajem alkohola, maltretira celu porodicu. I ženu, i decu. Pa čak i tasta i taštu. A, porodico, dobar dan! Jao, zete, pa opet si došao pijan. Pa dokle više tako? Pa kad će da se opametiš? Pustite, to je moj život! Pa kakav život? To je nikakav život! Pa šta ako sam pijan, ostavite me na miru, hoću da živim svoj život! Pustite me na miru, bre! Jesi čuo šta mi je rekao? Pa vidiš ove muke naše? Slušaj, zete, ti si ovde došao u našu kuću. Pa šta ti meni pričaš, bre? Nemoj da mi... Nemoj da ti se, da sam ti čuo glas! Saša, nemoj da pričaš tako s mojim tatom! Pa ti ćeš dobiti svoje, ja ću ti dati... Hoćeš batine? Ha? Tata? Nećete vi meni da komandujete, bre! Nemoj, Saša! Čovek tako velikih majstorskih veština, velike snage, postao je žrtva jedne opake bolesti koja se zove alkoholizam. Nažalost, to je sve više prisutno u našoj zemlji i regionu, da kod starijih ljudi koji su u nekim srednjim godinama, glavno rešenje svih problema je alkohol, a kod mladih su to narkotici. I Saša je jednostavno postao žrtva ovih savremenih poroka. Kao što sam već napomenuo, Sašu Stokića je ovaj porok porodično i osakatio. On je ostao bez supruge i bez dece. Prema navodima iz štampe, Sašina porodica se iselila iz kuće zbog porodičnog nasilja. To je bila velika prekretnica u njegovom životu. E, zete, upropasti nam kuću, upropasti porodicu, sve razvili, sve. Odnosi... Boli me, briga! Ajde, mamu, pođi. Ajde, izlazi. Splet okolnosti dovodi do toga da se tast, tašta i njegova supruga isele iz te kuće, iz svoje kuće. Nažalost, kolateralna šteta su bila deca koja su završila u hraniteljskim porodicama, njegova žena se preudala i on ostaje sam. Kakav je bio tvoj otac? Pa on je bio dobar ovako. Za mene je bio dobar i za selo, mislim, nema niko da kaže loše za njega, ne znam.
Pa čuli smo, kažu, zaista sve lepe stvari su pričali o njemu. On je, vi ste živjeli odvojeno, je li tako? Da, da. Ti si živeo sa majkom i sa sestrom. Da. A on je živeo odvojeno. Jesi provodio vreme sa njim? Pa, retko. Slabo. A što? Mislim, vidjeli smo se, ali... Ona je se udala u Kučevo, tamo je počela da živi, on je ostao u toj kući tu. Živeo je sam u toj strančari. Je li ima struju? Ne. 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 Bez struje? Bez struje, bez ičega. Vidim da se isterao tasta i tastu. Ma nisam isterao, bre, otišem sami, bre. Pričam, pričam. Pa zašto, bre? Mi smo se slagali i tako, ovaj, neće da trpe što ne radimo ovaj poljoprivredu, nego što sam zidar. Smete mi to što pijem, jer ja, to je moje, moja stvar, moja lična stvar. Pa je li ima neki majstor koji ne pije, jebi? Pa on da ne pije, on bi bio na lečenju, ne? I ja pijem. Ajde, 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 ajde. I da pije ti meni 100 godina na njih. Pa nek je otišla, nije se prevodala, ja sam isterao, bre. To ne samo da je njega iritiralo, nego još više počeo da pije, još više počeo sebe da zapostavlja, čak u toj meri da nije plaćao račune, znači nije plaćao struju, nije uplaćivo sebi socijalno i zdravstveno, jednostavno postao je i pored zlatnih ruku socijalni slučaj i problem ove zemlje. Ali vidim da je Aleksandru jako teško, što je logično. On je davao njemu pare. On je njemu dopune davao. Išao je kod njega tamo, u pomu. Ali se deo je sam, samo da se otiži kod kuće da vidite šta je. To je katastrofa. Nema ništa. Nema struja, nema voda, nema ništa. A je to njegova kuća? Nije, to je moje svekrve kuća. Pa je primao socijalno? Pa ide čisti malo groblje tam čistio. Dobro, ali je primao socijalno? Pa oni mu plate to što on čisti groblje. Dobro, ali država, da li mu je davala socijalno? Ne, samo to što radio. Pošto on faktički socijalno ugrožen. Ne, nije. On je samo to koliko radi, oni mu plaćaju posle, mesečno mu plaćali, on je održavao to groblje tamo. I to od toga žive. Kakav život on vodi? Ostaješ bez porodice, ostaješ bez dece. Alkoholičarski život u bedi, gde ti čak zbog dugovanja seku i struju. Živiš u potpunom mraku. U pravom smislu te reči, u jednim brutalnim uslovima, bez okruženja porodične topline, ljubavi, koji tvoj život i onako preke i teške osobe čini još težim. Bukvalno, živiš kao pećinski čovjek. U kući bez struje, u mraku i tišini, Saša je provodio svoje posljednje godine života, ne sluteći da ga njegov porok sve više vuče na dno. Kuća bez porodične topline je samo jedna prazna ljuštura koja ne uliva nikakvu sigurnost. Saša Stokić je to shvatio, ali kasno, a svoju tugu lečio je alkoholom, što je bila velika greška. Meštani sela Mišljenovac kažu da je Saša postao još agresivniji i da mu nije bilo strano da se sa nekim potuče. On i dalje ima puno posla, svakodnevno radi. Mnogi krovi su podignuti njegovim rukama, ali on, nažalost, ne mijenja svoj način života. Sve svoje muke i probleme rešavao je tako da posle radnog vremena odlazi ispred seoske prodavnice, gde u velikim količinama konzumira alkohol sa svojim prijateljima i neke situacije rešava tako što da bi zaštitio svoje prijatelje,
premlati nekog čoveka usput. Kažu da je bio preke naravi, pijanac, da se potukao sa svakim ko mu je davao ikakvog povoda, a sa druge strane kažu da su ga svi u okolini u društvu voleli. Znači, taj Saša kad god je imao, pomagao je, davao jeste. Znači, i piće je plaćao i pravio je kod njega kući skromno, ali koliko je imao, toliko je. Znači, nikog nije dirao, nikog nije dirao bez povoda. Uvek je postojao neki povod zašto bi on to... Saša inače je po karakteru bio čovek koji je važio za neko koji ima kratak fitilj. Jednostavno, bio je petarda koja hoda. Svakog momenta je mogao da eksplodira i da nekog povredi. Jednostavno, on nije bio taj koji je pravio probleme, ali je zbog svojih prijatelja često upadao u iste i mnoge ljude je pretukao, tako da bi zaštitio neke svoje navodne prijatelje u kapljici, kako je on to znao da kaže. Odnosno, oni su bili sunđer ekipa. Takmičili su se ko će više da popije. Pazite, u tom društvu on je bio omiljen. U tom okruženju, jer sličan se sličnom raduje. Uvek je bio spreman i da počasti, da plati piće. Verovatno su ga zbog toga i voleli. To društvo nije bilo isključivo samo muško. Tu su bile i neke dame, odnosno neke gospođe, koje su iz tog mesta ušle u kapljici i sada kako se to dešava po tim seoskim prodavnicama, neko zna da im uputi i neku ružnu, pogrdnu reč i onda da bi ih on zaštitio, on je uskakao nepotrebno u te fizičke duele i često puta je tako premlatio nekog bez razloga, odnosno on je smatrao da postoji razlog, jer je povređena čast neke njegove prijateljice ili prijatelja po kapljici. U jednoj takvoj tuči zadao je ozbiljne povrede jednom čoveku, zbog čega je i boravio u KPZ-u Požarevac, gde je izdržavao kaznu zatvora. Posle toga izlazi onako besan na sebe, besan na okolinu, i dalje važi za dobrog majstora, zida, radi, svađa se, tuče se. 2016. godine, posle neke raspravke i svađe ispred seoske prodavnice, Stokić u tuči premlaćuje Dejana Stanojevića. Pri čemu mu je polomio naočare u vrednosti od 300 eura. Vidiš što se može naočare za 300 eura? Ti ne veruješ meni? Ne verujem ti. Kako mi ne veruje, te poznajemo od škole tamo. Ma, ajde, beži. Ko plaća ovu turu? Pa ti ćeš da platiš, ti imaš pare, bre, ti si majstor. E, sam do sad plaćao. A? Gdje si, plaćao si. I šta sad ti nemaš pare, a? Daj plaći čoveku, nemoj da si bre sa kam djeja, najde plaći. Plaći piće. Plaći čoveku, ti plaćaš sve. Slušaj, pa sam ti rekao da sam kupio naočare za 300 evra. Pa šta mene briga, bre, za tvoje naočare, bre? Pa šta te briga, bre? Ti si preplatio naočare, bre. Pa platio i nemam pare, više nemam bez naočare. Kako nemaš? Nemoj da se zabavat, bre. To mi ti naočare, bre. Radiš to, nema. Evo ti tvoje naočare, evo ti tvoje naočare, 300 evra, jeb***, sunce, žar. Što si to uradio? Posvetit ćemo ti se mi za ovo. Ja ću ti krv napiti se u jedna. Ajmo. Da li su one zaista imale tu vrednost, kako on tvrdi, obzirom da se radi o
čoveku skromnijeg imovinskog stanja, hajde da ne ulazim u to, ali da li su one bile okidač, sujeta ili nešto treće onome što će uslediti. 11. oktobar 2018. godine. Kobne večeri, Saša se pozdravio sa svojim pajtosima sa kojima je pio i otišao kući. Ja ne mogu više. Idem kući. Kaj bre? Pa posti te bre. Čekaj bre. Treba plati neko. Nakon par dana svi su se pitali šta je sa njim, šta se dogodilo. Ne u startu, pošto su znali kakav je bio i da se možda negde opio, zapio i da je jednostavno otišao da odspava ili negde zaluta usput. Međutim, njegovi prijatelji su se zapitali umeđu vremenu šta se dogodilo sa njim, zašto ga nema. Ljudi pre vidio neko bre Saleta, nema ga dva dana da dođe pred prodavnicu. Gde je taj čovek, što se s njim desilo? Otišao kuće da radi k nama. Pa kada otišao kuće? Što on meni to nije rekao da otišao? Ja ne znam. Možda otišao u inostranstvo? Ma ko ga zna? On dodao u inostranstvo, gde bi on otišao meni da ne kaže? To normalno je bilo čovek. Nešto s njim nije u redu. Svi se u selu pitaju gde je majstor Saša, gde on to sada zida, šta on to pravi kada se nikom ne javlja. Jer obično i kad je bio odsutan, on se javljao svojim prijateljima sa kojima je pio. Znači, Sunđer ekipa je bila obaveštena gde se nalazi njihov pajtos. I naravno čovek koji je tu bio glavni za plaćanje toga pića. Jer on je imao pristojne zarade, ali je sve trošio na alkohol i na društvo. On je radio u Makce, u tamo u nekim selima, nemam pojma, i svaki dan je prolazio tu biciklom i uvek ga viđamo. S tim što ga nije bilo 3-4 dana i svi normalno, e, dega Pirgoš, tako smo ga zvali, Pirgoš, Šećerlema, šta već. Da bi jedan dan došli tu pred prodavnicu i taj Dragan Zuza kaže, trebao da ide u šumu za drva. Kaže, idem da zovnem Pirgoša da mi pomogne. Sad ću da vam kući da vidim da li... Idi molim te, idi pogledaj da vidimo gde je čovjek, što se s tim desilo. Ajde, požuri, ajde. Požuri, ajde. O Bože, ovo nije normalno. I šta se dešava? Jedan od prijatelja iz Sunđer ekipe odlazi da obiđe njegovu kuću. I odmah u dvorištu već osjeća užasni smrad, stavlja krpu preko nosa, preko usta, ulazi unutra i šok. Sale, brate! Au, o Bože, au! Ono što je video, znači, u najgorim horor filmovima nije mogao čovek da vidi niti da zamisli tako nešto jezivo. Sašino telo skoro raspadnuto, svo izmasakrirano i jednostavno ne prepoznaje se o kome se radi. Ležao je na krevetu, naokolo je bilo svuda krvi, a lobanja mu je bila potpuno razbijena. Pa gde radi on kad ne bi... Ljudi, ubili ga, zovite miliciju. Jo, kako ga ubili, što pričaš, bre čoveče? Ubili ga! Zovite miliciju, Dene, zove miliciju, odmah, bre. Hajde, idemo, idemo. Čovjek se vraća, katastrofa, znači zelen. Kaže, mrtav. Strašno. I od tad kreće... Ali nas iznenadilo to, kako su građani... Kako nije? Pa mi smo još uvek u katastrofi. Oni zovu hitnu pomoć, policiju. Dolazi, znači, kriminalistička policija, počinje da radi uviđaj. Mrtvozornik konstatuje da se radi najverovatnije o srčanom udaru, pa je telo raspalo se usled toplog vremena. Kad su ga našli,
od crvi nisi video ništa. To je naša milicija Kučevačka. Oni su do vrata, kaže, došli ovako i doktorka jedna što je u ratu. Kaže, to je smrt od srca. To su bili džipovi, to je bilo katastrofa. Kaže, ovo je čovjek, u svemu glava razbijena. Pjesnice možda se zaučugla. Kosa na krevetu, crvi. Ima za lopatu, kaže, nisam ja išla na ovu živčana, sam ne mogu gdje im tamo. Kaže, to je glava i nos i usta, to se ne vidi. To je toliko kao neka u film, neki u filmu, znaš? Da, da, da. To se ne poznaje šta je glava kao vrk. A recite još, šta je policija ustanovila? Kad ste videli policiju, to je bio haos, verovatno, od policije. Da, bilo je tu katastrofa, oni su rekli da je on mrtav, da treba da se sahrani, da je u lošem stanju jer je počeo da se crvlja, da se raspada, da se znam, raspada, naravno. Da. Onda je njegov sin, pokojnog Saše, sin je pozvao dalje, da se uradi obdukcija, da se sve to sredi da, kako treba, da mislim, naravno. Na koji način je umro. Upravo to. I onda su došli policajci, otko znamo dakle. Ono što su tvrdili nakon neke rekonstrukcije i obdukcije, da je on umro prirodnom smrću. I dugo su se držali toga iz nekog razloga. Međutim, njegov rođak, koji je također video kasnije celu scenu, bio je uporan u tome da je njega neko ubio. Da li je Saša Stokić zaista umro prirodnom smrću ili je to bila samo priča koju je plasirala policija? Naravno, to je bio mamac policije, da bi se ubice opustili i da policija pokuša da dođe do njih. A po nekim mojim informacijama koje sam dobio iz policijske uprave u Požarevcu, njih je otkrio prisustvo mobilnog telefona. Signal mobilnog telefona je tog obnog dana otkrio ko je tu bio zadnji. Naravno, logika je dovela do toga da je njega mogao da ubije samo neko sa kim je on ranije iz nekog razloga došao do konflikta. Problem je bio što je spisak bio podugačak. Kada su priveli dečaka od 20 godina, isti je priznao izvršenje krivičnog dela, rekao je ko su bili učesnici i ostali i krug se zatvorio. Nakon obdukcije ustanovljeno je da je Saša Stokić ubijen, a ta vest je izazvala veliki šok kod meštana Mišljenovca. Naravno da je bio šok jer to je bio čovjek, znači mnogo jak, mislim jak. To prvo ubistvo u Mišljenovcu kod Kučeva. Monstruozno. Bilo u Kučevu i tamo taj deo, ali Mišljenovac... Ne, jer kažem, je mnogo nas malo ima da bi do toga došlo. Imao neprijatelje taj... neke. Pa nije, pa opet kažem, to su neke kavgice, ništa, dobro, nešto. Dobro, naravno, ali nije imao neprijatelje da kaže čovek ne. Da je bežao nekada. Ne. Evo si iznenadilo. Aleksandre, reci mi, tvoj otac je ubijen. To je tebe naravno iznenadilo i na svaki način si se sigurno pitao zbog čega se to desilo. Pa, ne znam sad, ja najbolje to ne znam kako, ne znam. Osjećate li neku nesigurnost, mislim, sada posle toga? To mi ništa ne pričaj. O tome mi ne pričaj. Znači, ja kažem, mi smo svi pod šokom, još uvek, evo, dođemo u prodavnicu, glavna tema nam je to. Ja kažem, što znam da mi je savest 100% čista i mirna, meni se ruke i noge tresu. Policija je nakon nekoliko dana privela trojicu osumnjičenih. Operativnim radom policija je došla do krivaca. A oni su bili Dejan i Daniel Stanojević, kao i njihov saučesnik Dejan Stojićević. Kako se on zamerio sa baš trojicom? Pa šta znam, oni su i pre su se svađali. Ali oni su sad namerno, oni su rekli babi da će njega da ubiju. Koje babi? Baba ta, njina baba. Aha. Majka, o tajem Dejanu, ona sa Cvikerište, to je njegova majka. Ona je znala da će oni njega da ubiju. I čekali ga. Čekajte, njih trojica, oni su se družili, jel tako? Pa da. Da.
Družili su se, mislim, na ubice. Sa njim su se družili. Naravno, sa tim momcima sam takođe... Tu smo, oni su i nakon toga dolazili ovde. I pili piće, i pričali smo, i smejali smo se, i šalili smo se. Nije ništa ukazivalo na to da su oni mogli to da urade. Daniel je radio sa tima kojima radi u Makcu. Tamo su ga čak i našli, preključe kad su ga privali, nemam pojma. On dođe sa posla, sedne, popije pivo, sok, šta već, pazari šta mu treba, ode kući. Sve sasvim normalno, niko ništa. Njegovu suprugu sam videla preksinoć, rekao, desi ženo, ajde ovo, pijemo kafu. E, kao radi, maj se vidimo neko večer, pijemo kafu, ništa ne ukazuje da trunka jedne sumnje postoji. Dok nisam, naravno, čula prekriče, u stvari, šta je bilo ovde. Stanojevići su od ranije bili poznati policiji po nasilničkom ponašanju. A majka Dejana Stanojevića je za dnevni list Kurir izjavila sledeće. Moj sin Dejan čuva ovce i radi na njivi. Morao je da ide u specijalnu školu na Umki, jer drugu nije mogao da završi zbog mentalnih problema. Unuk Daniel obično radi građevinske poslove. Saša je pre dve godine Dejana pretukao i polomio mu naočare od 300 evra, pa ga je moj sin prijavio policiji. Saša ga je kasnije stalno vređao kod prodavnice ispred koje je pio. Saša je bio mana napustila. Kako se sve u stvari dogodilo? Evidentno su naočare od 300 evra bile kapisla ovog događaja. Dejan je rešio da se osveti, ali da u priču uključi svog bratanca Daniela. Takođe, kao saučesnik, kako bi im mobilnim telefonom osvetljavao put, pošao je i Dejan Stojićević. Jednostavno, Dejan Stanojević dve godine smišlja način kako da se osveti Saši Stokiću. Ne samo što je dve godine smišljao način kako da se osveti, nego njegova suluda ideja za osvetom jednostavno je blokirala njegov um. I on u tu priču uvlači kao magnet zla, uvlači i svoje najbliže, svog sinovca. Znači, možete da zamislite kakav je to mozak, da neko ko jednostavno ne da mrzi sebe i nekog koga je pretukao, nego jednostavno mrzi najbliže svoje. Smišlja način kako da se osveti sa svojim najbližima iz familije, pritom vode jedno dete od 20 godina sa sobom, i sprovodi krivično delo za koje je zaprećena kazna od 10 do 40 godina. I to rade na sledeći način. Vrebaju pravu priliku, kada se Saša pripit vratio iz seoske prodavnice svojoj kući, u kojoj, kao što sam već rekao, više nema struje, znači mrak je, već počinje malo ranije da se smrkava, sredina oktobra meseca. Ta mali, on je čuvao strašu. Jedan od trojice koji je ubio, da, je tako? Da, oni su bili u sobu, a ta mali je bio, on ne znam koliko godina ima, on je čuvao stražu putem, a oni su bili unutra.
tako, čujem da pričaju, znaš. Da, pa naravno, nisam, da. Nisam videla. Ja, pa naravno, ja vas pitam ono što ste čuli. Naravno, da. Ja sam žena stara i bolesna, ne idem nigde, znaš. Eto, eto. Da. To. Činamo svetova i treba nam struje. Ne vidi se ništa. Ključenje mu struje. Idemo. Sad ćemo da ga ukantamo. Oni ulaze sa motkama, a na ovom brdovitom Balkanu maltene seljačka tradicija je da se besni psi ubijaju motkama. To su znači veliki kočevi. Oni ulaze i počinju suludo da ga udaraju svuda po telu. U tom manijačkom ludilu oni njemu razbijaju totalno glavu. Znači, lobanja je totalno pukla, mozak ispao, prave apsolutno masakr jednog tela. Kao da ga je pregazio valjak. Prave kašu od njega. Saša je verovatno umro u teškim mukama. I to sve zbog naočara od 300 eura. Je uhapšeno? Pa da. Trojica, tako ili jedan? Da, troje. Troje izmišljenovca, da. Troje, ali ja, kako sam čitao novine, ne znam da li je priznao ovaj jedan. Ja sam danas nešto pročitala na internetu, kaže da su svo troje priznali. Priznali su. Kaže da su priznali sad. Pa dobro, sutrojica će odgovarati onda za to. Isti se sada nalaze u istražnom zatvoru i čekaju suđenje. Suđenje za koje je predviđena kazna od 10 do 40 godina zatvora. Možemo da vagamo sada šta je vredno jednog ljudskog života i da li je ovakav motiv zaista bio presudan za jednu ovako brutalnu smrt. Ali poznato je da ljudi na selu teško praštaju. Posebno u situacijama kada im je ukaljana čast. Ne znam da li je ljudska čast toliko vredna, ali jednostavno smatram da treba nekada ići i područno. Ne treba život shvatiti zdravo za gotovo, jer ne postoje bezvredni životi. Svaki oduzeti život mora da se plati. Možemo da budemo za, možemo da budemo protiv, možemo da opravdavamo ili ne, ali ovo je svakako ubistvo sa predumišljajem. Ovo je ubistvo koje je dugo planirano, koje je duboko u nekome tinjalo i sama želja za osvetom je na kraju prevagnula. I to baš na najsuroviji mogući način. I zamislite tu situaciju gde neko godinu, dve sedi sa vama, pije, nazdravlja, a u očima samo vidi osvetu. Samo čeka pravi trenutak da vam naplati sve ono što ste mu ostali dužni. Ali ne zaboravite, najdragocenija stvar na svetu je ljudski život. I ne treba dozvoliti sujeti da preovlada. Na kraju krajeva, sa njim su u konflikt dolazili samo ljudi koji su hteli da ga isprovociraju. Jer to je malo mesto, radi se o malom mestu. Svi su oni tamo znaju. Svi su znali njegov temperament, znali su njegovo ponašanje. A pojedini ljudi u selima smatraju da neko, ako živi u siromaštvu, ubedi da je bezvredan. I onda jednostavno pokušavaju na sve moguće načine da ga isprovociraju i povrede. Kao u fazonu, morate da se sklonite. Znači, s puta kada ja nailazim, ja sam seoski gazda, ti si niko i ništa, nemaš ni struju, i tako dalje, i tako dalje. Ne samo što se njemu ugasila sijalica, njemu se raspala i porodica. A ljudi na selu, koliko god da su velikodušni, dobronamerni i dobroćudni, znaju nekada da ujedu na mesto koje najviše bole čoveka. A to mesto je porodica. To je direktno pucanje u ljudsku dušu. I onda dolazi do problematike. Kao šta ti nama pričaš, ti si bezvredan
čovek, ostavila te žena, deca su ti u domovima i tako dalje. A taj čovek je bio voljen od strane te iste porodice. Bez obzira što ga je žena ostavila, to je jednostavno tako moralo da se desi i da počne svoj novi život. Ali ona ga je volela, to je i dokazala, tako što je pokazala patnju na njegovoj sahrani. Mnogi ljudi koji su bogati umiru, a da niko ne pusti suzu za njim. Saša, kakav god je bio, za njim je plakala i bivša tašta, i bivša supruga, prijatelji, deca. Saša je ispraćen sa ovog sveta kao čovek. Pokušajte nekada da progutate to, da pružite ruku, jer se ovakvim stvarima ne uništi jedan, nego više života. A Saša, bez obzira na svoj kolerični temperament, sa jedne druge strane opet bio neka dobra osoba, jer evo, cela njegova porodica pati za njim, njegova bivša supruga, jer je za života ipak činio i neka dobra dela. Sin pati za njim, ćerka, a to kakav je on čovjek bio možda najbolje govori podatak da su mu sahranu organizovale bivša tašta i bivša supruga, koji dan danas pate za njim. I na kraju ne zaboravite, bez obzira na sve, na ponos, na čast, ljudski život nema cenu. Strašna tragedija, znači tragedija velika i plus što smo svi sad i uplašeni i svi smo, ne znam, zaspimo ono prvi san pa se onda probudiš pa onda razmišljaš otko znam. Kako ćete pamtiti Sašu? Samo po dobro, iskreno samo po dobro. Iskreno žao. Jeste on imao ispade i sve to, ali... Ali je dobar čovjek po vama. Bio je to. Samo reči hvale za njega, zaista. Hvala. Zaista. Si, kako ćeš ga pamtiti? Pa... Mnogo... Nešto ne mogu što kažem. Jer ti nedostaje? Mnogo. Mnogo mi nedostaje. Da vratiš ovo vreme, šta bi uradio? Pa, ja ne bi ni mogao ništa što znam. Ne mogu da pričam jer se setim i onda mi je loše, mi je... Ne mogu, ne znam, ne mogu. Pa kako će da ga pamtimo? Prolazio je tu sa biciklom, prođe, ide u selo. Vozio bicikl? Da. Pa i žao me, deca pište i mene je žao. Svako ko izgubi nekog milog, jako je teško. Znam. A pogotovo roditelja. Pa da, deca su sad... Šta će ja da nema ko da mu daje pare, on nije zapošten. I ovam je unuka nešto bolesno, sa živcima. Šta ću da radim, ne znam. Saša Stokić je sahranjen 18. oktobra na groblju u Mišljenovcu. Njegov grob redovno obilaze članovi porodice, kao i prijatelji koji su ga voleli i poštovali. Kakav god je bio njegov karakter i kakav god da je bio njegov život, niko nije imao prava da ga oduzme na ovakav način. U programu koji ste gledali prikazani su istiniti slučajevi. Svi osumnjičeni su nevini dok se ne dokaže njihova krivica u skladu sa zakonom.